este e... Prijateljica, majka. Najbolja prijateljica. Aha. Po čemu je Sartvor poznat? Ne znate, a? Ajde mi sad to upitati. Dobro, ima, gled, vazno. Riba, futbal. Ti biša sreću da... Da Bog da bi ovako sam. Duša ti za mnom krvari. I buduća svaka te prevari. Tamo gde spavaš toplo je. I toj koju ljubiš dobro je. A moj prozor vjetar udara. Srce još jedna izdaja. Verovala sam ti sve što si obećao. Nadala ti se kada si me ostavljao. Što milo mi srce kao kost. S tobom moja tuga gubi nevino. Četiri glas ima, što je dovoljno da peva i drugu pesmu. Znači, nema problem. Nije dobila samo još glas od Bosanci Marije i tajanstvena osoba još nije dala svoj glas. Poslednje veče je druga pesma Dragane Mirković. Onima što govore loše o tebi, leđa bih okrenula za kran. Gde pevu, Norveško? Pa imaju te fešte, organizacije, što organizuju fešte, tako da malo. Pa onda na to pevu? Da. Koliko je to dosta udaljeno? 40 km. 40? Zato što sam ti verovala slepo, volela sam te, lagao si lepo. Zato što ti je sve od mene preče, ovo je naše. Si dobila, u posljednjem trenutku Marija je odlučila da pritisne taster, svakako ćemo čuti i komentare žirija. Sanita Demirović, kaži odakle dolaziš? Dolazim iz Norveške. I kako se ovo mesto zove? Misliš Beograd ili? Sarpsborg. U Norveškoj nema Beograd. Misliš me? Mislite. Sarpsborg. Sarpsborg. U bok te. Jezik ću da slomim. Sarpsborg. Dobro. Norveška. Sarp. Pa nikak. Pa dobro. Vidi, dobila si 7, da. Ja ne znam... Šta je, Maro? Kaži, Maro. Kako? Zašto? To je tebe nije jutros. Nije vaša, makej. Ali nije za 7. Odlično pevala. Nije šta? Za 7, da. Pevala. Dobijala, bre, dobre, za 7, da. Ma kaki. Dobre. Nije loša, bre, nije loša, dobro pevala. Ali ja bi bolje pevala drugu pesmu. Druga pesma je bila
bolja. Pa po meni nije prva loša. Šta tu nije loše? Ali nije ono, sada smo pali na dupe. Jelena, izvoli. Po tvojim merilima onda niko ne treba ovde ni da peva. To ali daj, tačno. Jelena, izvoli, daj dijagnozu. Ćao, sa, kako se zoveš? Sanita. Sanita. Znači, o tvom pevanju ne bih puno. Jako si muzikalna i talentovana. Bilo je dosta nesigurnosti, ali sve u svemu kristalna boja glasa, dosta sigurna u izvođenju, stabilna. Sviđa mi se, svidalo mi se stvarno. Hvala. I prva i druga mi se svidala. Nismo sad pali u nesve zato što tvoja energija je bila malo diskutabilna i tako. Nisi nas ostavila bez daha, ajde tako, ali... Šta sam čula sve ovde večeras, super. Ali ti imaš drugi problem. Ti, da bi bila zvezda, ti moraš da promeniš styling. Pa ne, da bi bila zvezda, bi se bavila ovim poslom. Da, ajde, tako da kažemo, a mada mi tražimo ovde zvezdu. Moraš da smršaš, moraš da imaš drugačiji scenski nastup na svo to tvoje dobro pevanje. Da bi bilo šta u ovom poslu napravio. Ja znam da je u Norveškoj hladno, ali takve čizme u studiju, totalno ono, ludilo. I za ovaj posao nedopustivo si debela. Sanita, da li sam ti ja nešto rekao na audiciji? Sam ti rekao nešto ili nije? Šta smo pričali nas dvoje? Da moram malo da smršam. A rekao sam ti to tada. Ti si rekao malo kile. E, izvini, ali mogu te zamolim nešto? Marija priča, Šerifović, ovde sam. Mogu te zamolim? Koliko imaš godina? 22. Ok, kao osoba sa 22 da persiraš osobama koje su starije od tebe. Čiki od 60 godina. Dobro, ja sam... Možda, izvini, možda ne razumeš šta znači persiranje. Sa ti da pređeš na vi, to je stvar kulture. Eto, pogotovo ljude koji vidiš prvi put u životu. A ti bi bila glavni hit kad bi tokom takmičenja tako pevala, a pravila neverovatnu fizičku transformaciju. Pa ti bi najveći hit ovog takmičenja bila. Da tako pevaš još bolje i da kidaš, a da se iz jedne buckaste, lepe devojke pretvoriš u top ribu, pošto ti sve to imaš, samo što nisi u paketu kako treba. Jel možeš to da uradiš? Ja sam te to pitao na audiciji. Ja ću se potruditi. Vidi, ako odiš u drugi krug, da nas sve ovde demantuješ, razumeš? Kakva bi kraljica bila? Da. Ti bi kraljica bila, samo kad bi to uradila. Ali možeš, šta misliš? Evo, mi te pitamo ovde. Pa ja mislim da mogu. Vidi, mi smo te ocenjivali, odnosno žiri te ocenjivali na osnovu svog glasa, tvog glasa. Ali, u drugom krugu, pokaži, dođi i kaži, skinula sam još toliko kila i... Ali, samo ti kažem, ali ne zato što tebi nešto fali, naprotiv, ti izgledaš kako izgledaš i to je okej. Ali ovu poslu, znaš kakav je narod? Ljudi su surovi, oni sada gledaju i nalaze ti, znaš kako, dobro ona peva, ali... Vidi, niko nije surovije od Garleuša, tako da neš imati neki problem, veruj mi. Ajde, pusti devojku vredno. Ali ti si Sanita lepa devojka. A pusti devojku vredno da jedne preko čovjeka. Ajde, sad si prošla, pa ćemo vidimo. Živa. Hvala vam. Poslušaj sve što su ti rekli. Svaka čast i čestitam i oni ti kažu iz najbolje namere. Tebi hvala. Idemo na sledećeg takmičara.